Dobrodošli u emisiju Razgovori s piscem. Naš gost Stefan Mihajlovski, komunikolog, TV voditelj i pisac. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Pozdrav svim gledalcima i moje zadovoljstvo da gostujem na ovoj televiziji za koju se nadam da ćete svojim profesionalnim pristupom zaslužiti nacionalnu frekvenciju. Lice današnjice, kako je nastalo? Lice današnjice je nastalo kao skup kolumni moje koje pišem od 2015. godine. To je moja prva knjiga koja je izašla 2018. Ali Lice današnjice nije samo knjiga, nije samo kolumna. Lice današnjice je multimedijalni sadržaj. To su i tribine koje govore o nasilju nad ženama, decom, Romima, LGBT zajednicom, osobama s invaliditetom i svim drugim marginalizovanim grupama. To je emisija koja je išla na Otvorenom kanalu kulture tokom 2017. godine, cijelu sezonu veoma uspešno i na kraju rešio sam da je taj, mogu slobodno da kažem, brand predstavim kao knjigu koja je skup mojih kolumni plus jedan mini roman koji je tad bio iznenađenje za čitaoce. Ispod grla. Kako je nastalo Ispod grla? Da. Da. Pa Ispod grla je nastalo tokom moje psihoterapije zapravo, zato što negde smatram da su svi umetnički pravci, da li je to pisanje, pevanje, crtanje, ples, bilo šta, veoma dobri kako bismo se oslobodili nekih, da kažem, duhova prošlosti, nečega što nam je stajalo ispod grla. Eto, zato se knjiga upravo tako zove. Dosta je dugo pisana, dosta je onako temeljno rađena na njoj i mislim da već sada, evo, mi razgovaramo nekih pola godine, možda od kada je knjiga izašla, već sada kreće da bude pravi fenomen kada je književnost pre svega za mlade u pitanju, ali ja moram da pomenem i književnost koja govori o malo neobičnim ljubavnim odnosima, dakle LGBT odnosima na ovim prostorima i partnerskom nasilju unutar njih. I to je prva takva knjiga na Balkanu, ja mislim i šire, koja se bavi usko tematikom i problemom partnerskih odnosa u LGBT zajednici. A šta su to kulturne potrebe mladih? Pa, dobro pitanje, hvala na tom pitanju. Kulturne potrebe mladih su projekat koji sam ja radio tokom 2015. godine u Vršcu. Bio je veliki uzorak srednjoškolaca koji su govorili o svojim kulturnim potrebama i ispostavilo se da nismo baš toliko crni kao što smo mislili do tada. Na moje veliko zadovoljstvo, dakle, mladi su hteli da učestvuju u anketama, shvatili su da su sociološka istraživanja prilično važna i eto, dobili smo te neke rezultate. Kulturne potrebe mladih su danas, ja verujem i dalje, pozorište, svi oni tradicionalne načini kulture, ali danas se kultura može nazvati ono što je na internetu, ono što propagiramo kao glas mladih, a to su vlogovi. Kada se spomene YouTube, kada se spomene vlog, ljudi često misle da su to samo neka lica, ja ne mogu kažem ličnosti, pošto ponekad ličnosti nema, ali uglavnom neka lica koja tako teatralno šetaju i ništa zapravo ne govore, nemaju neki visok unutrašnji sadržaj. Međutim, postoje dosta mladih koji se bave i koji rade na YouTube-u kao kulturni radnici, slobodno mogu da kažem. Znači, govore o književnosti, govore o filmovima i o raznim drugim stvarima, ali njihov glas se malo slabije čuje. A šta su potrebe medija današnjice? Takođe, dobro pitanje. Hvala i na tom pitanju. Potrebe medija današnjice su prividno tabloidne. Zašto prividno tabloidne? Mi danas imamo fenomen, to jest ne danas, nego godinama unazad, fenomen reality show programa koji u poslednjih, mogu slobodno da kažem, 2-3 godine drastično opada. Nije slučajno što se reality više ne emituje u prime time-u, nego su to šta domaće serije. Zašto domaće serije? U domaćim serijama, u toj hiperprodukciji, sada mi imamo 20 domaćih serija godišnje, što je jako pohvalno. Znači, mi imamo sve što jedan gledalac može da traži. Imamo misteriju, imamo dobru priču, imamo sve ono što možemo da vidimo i u tom neuređenom reality prostoru koji je često i onako problematičan, ali na mnogo bolje, na mnogo kvalitetniji način, znači mnogo, mnogo skuplje. Sa druge strane, ne kažem da je svaki reality loš, pošto reality show program je široka forma, kako da vam objasnim. To nisu samo ove dnevne varijante, uključenja uživo, vamo tamo,
uzimamo neki novac, jer na komercijalnim televizijama sve se vrti oko dve stvari, to su slava i novac. Ali postoji onaj reality, kao što radna akcija takođe i tako, te neke stvari su takođe reality show program, ali na eto malo kulturni način. Šta je etično, šta ne? Etika je danas pomalo u problemu, čini mi se, zato što nikada se više nije čitalo. Znate, nikada se više nije čitalo, nego danas upravo zato što je tekst vrlo dostupan u različitim formama. Tekst je vrlo dostupan na internetu, internet je, znamo da ga ne plaćamo baš toliko skupo i mi tu možemo pročitati i dnevnu štampu i nedeljnik i mesečnik i šta god, na što god se preplatimo. Dakle, etika je danas u problemu i ja kada sam gostovao na jednoj tribini krajem 2019. godine, rekao sam da bih jako voleo da kada su društvene teme u pitanju, kada su društvene odgovorne teme u pitanju, novinari tabloida i novinari ozbiljnih medija koji poštuju etiku sarađuju zajedno. Zašto? Novinari tabloida imaju njuh ipak za onako, da kažemo, tešku životnu priču, što i treba da ostane, ali novinari ozbiljnih medija koji imaju visoku etiku mogu da zadrže taj pristup koji ne vređa nikoga, koji ne poziva na dalje linč žrtve ili bilo koga i koji grupe koje su ugrožene, kako da kažem, ne lišava onog osnovnog, a to je dostojanstvo. A šta je sloboda za vas? Sloboda, pa uvek ljubav. Uvek ljubav, da. Ljubav na različite načine. Sve ima, ne znam da li ću citirati, ali parafrazirat ću pisca Srđana Miljevića, sve ima, uvek je odgovor ljubav, šta god da je. Čak i kad je mržnja, to je zbog nedostatka ljubavi, tako da uvek je tu negdje sloboda ili ne sloboda. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam.